uništi mi bilo šta. Ajde uništi mi. Ajde uništi mi. Ajde uništi mi bilo šta. Ajde uništi. Ajde uništi. Ajde uništi bilo šta. Ajde. Šta sam ja njoj, bre? Šta sam ja njoj, jedne naučare, bre? Kako je meni sve, bre? Šta te ona neko me udara ovde, da me grebe, jeli? Trpim godinu dana grebanje i štipanje. Šta treba da udari šamar? Naravno da ne. Šta treba da ubijem? Ološu, nećeš me vidjeti nikad. Mrš, Ološu, ti tvoja, znaš ko? Ološu. Znaš ko ti Ološu? Mrš, Ološu, jedan. Onaj ko te vaspitao tako. Odvratni. Onaj ko te vaspitao tako, Ološu. Mrš, Ološu. Ko te vaspitao tako, Ološu? Ološu. Ološu, jedan ženski Ološu. Ološu, ti ćeš meni da zabraniš bilo šta. Ja, sve, sve, do kraja. Ti ćeš da mi zabraniš bilo šta, Ološu. Do kraja, ajde da vidim, pa od svaki dan će ti biti ovak. Ološu. Svaki dan, verujem se ponosi kad ti ne vadim. Ma jebaći ti mater, ja. Eto, zapamti. Da, da, figurom. Zapamti. Figura. Zapamti. Figurom. Zapamti, Ološu. Figurom. Samo vidim, jel mi jako, da uđem u reka, da vidim da mi jako pocijepala. Samo vidim da mi jako pocijepala. Neću. Da vidim da mi jako pocijepala. Da vidim samo da mi jako. Da vidim da mi jako pocijepala. Pogledaj ovo. Pogledaj ovo. Zato što si mi prinačali. Nemo da mi ti vam zavi. Nemo da mi ti vam zavi. Onda mi je planirao. Onda mi je planirao. Šta pusti više, kaj šta mi je... Ajde, nego disti kao. Šta pusti više mi je pun kurac, bre. Šta pusti više mi mozak mi uništila, bre. Pogledaj šta mi uradi. Ajde, napada, Janiša. Hajde. Dođi, mamo. Janiša. Ne dirati stvari. Ne dirati. Ne dirati. Ne dirati ništa. Ne dirati ništa. Ne dirati ništa. Ne možeš ti da izdržiš, ja mogu da izdržim tebe. Ne možeš, Nina, ne mogu. Ne možeš. Ne gumna, sama si kriva, ti ćeš dobiti kurac. Dođi. Ma šta se obriši, bre, čoveče, 19.000 puta neko me kažeš da te ne... Da te ne grebe, da te ne udara, 1000 puta kažeš. 1000 puta, bre. 1000 puta kažeš, bre, nemoj da me dira. 1000 puta.
druži, udara mi šamare. Prva me grebe, prva sve živo i posle mi đavo kriv. Miljana, jesi bila kod zubara? Ha? Šta da radim? Pa može skloniš nešto. Kako sklonio se, otišao? Da, ali je izašao i onda opet pustio bre u pičku matrinu jebo. Može tako svaki dan da bude. Šta mi je našto ličiš te bre? Svaki dan će tako da bude bre, znam od njega.